Pa da li vam je onaj incident pokvario Borovo Kunišu? To ne bih komentarisala, to sam, ja što sam imala, rekla sam u policiji. Ne, on nije sa nama, ali šta je on doneo ovom filmu? Dragan, on nije večeras ovde, ali kako da, njegova uloga iz vašeg... Dragan je napravio sjajnu ulogu i mislim da, eto, do sada nije imao takvu ulogu. Ste razočarani njega? Zašto? Zbog incidenta koji ste dobili. Svako nasilje... Da.